Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Evo u današnjem klipu testiramo Land Rovera, da li je blindiran ili nije. A najlakši način da to testiramo tu je kalašnjikom, sad kad ga raspucam. I onda će da vidimo da li će da izbuši ili šoferku ili haubu. Znači da vidimo i ove farove, da li su izdržljivi oni. I u gume će da udaramo. Sad ću samo da ja napunim pušku i onda krećemo da ga raspalimo. Inače metalne kuglice idu, jake su kao gvožđe. Ajde bre. E, evo, puno je dobro. Pa i sad, krećemo u akciju. Prvo krećemo od šoferku da vidimo koliko je ona jaka. Moram iz daleka, možda nije blindirano da rasprašti da pukne načisto. Pa i sad. I ne osjeća ništa. Sad ću malo bliže da probam. Ovo ide brzinom svetlosti, ne vidi se ni kuglica ni ništa. Sad ćemo u stakla. Ovo stvarno blindirano već čudo. Ni veter, ni kiša, ne mogu mu ništa. Čekaj da probam u far. Pomeri se na ovamo da kuglica ne odvode da tu udari. Napadam. Sive kuglice i ne vide se uopšte gde ide, a i mnogo brzo odlate. Zato je on blindiran, toliko brzo odbija da ne može da se vidi ni kuglica ili ništa. Sad probam još jedan put u šoferku i to je to. Pa i sad. Ma ništa ne osjeća. Znači, Land Rover je stvarno blindiran. I to je to, ljudi, što se tiče ovog klipa. Vidimo se u narednom klipu. Ćao!